Češka daje odličan primer i za regionalnu saradnju, saradnjom Višegradske četvorke i praktično je to ono i naša bliskost sa Višegradskom četvorkom što je i predsednik Aleksandar Vučić imao na umu kada je zajedno sa premijerom Republike Albanije Edijem Ramom pokrenuo inicijativu Mini Schengen, zato što regionalna saradnja zaista znači da ste veći faktor, važniji faktor i da više možete da uradite za svoje građane. Ovo se sve reflektuje u intenzitetu naše trgovinske i ekonomske saradnje. Naša saradnja 2020. godine, ekonomska trgovinska saradnja, je dostigla skoro 1,2 milijarde evra. Mi u ovom trenutku beležimo suficit, što je zaista izuzetno važno za nas. Govorim, mislim, i o našoj saradnji i o prisustvu čeških investitora, ali i o snazi naše ekonomije i otvorenosti Češke za naše investicije, tako da bih želela da zahvalim premijeru Babišu i na tome. Češka Republika je pod njegovim vođstvom kao premijera zaista doživjela jedan ekonomski procvat. Ja kao predsjednica vlade imam mnogo toga da naučim od premijera Babiša i često se viđemo i svaki put se trudim da naučim dodatne stvari i to kako su oni odgovorili u ekonomskom smislu na krizu prouzrokovanu korona virusom i koliko stabilno drže i nivo svog javnog duga. Dakle, sve to ono što je dovelo i do toga je da mi imamo ovako dobru ekonomsku i sve bolju trgovinsku saradnju. Ja sam ponosna što mi imamo u Republici Srbiji sve veći broj čeških investicija. Najveća češka investicija je svakako preuzimanje Telenora i Telenor banke, investicija u vrednosti od 2,8 milijardi evra, ali pored toga izuzetno važne investicije, poslednja u nizu je bila investicija češke kompanije Avia Prime, koja je kupila JAT Tehniku i sada ima zaista ambiciozne planove sa našom JAT Tehnikom. Tako da je to sve ono što govori u prilog i našim i političkim i ekonomskim odnosima.